A u suštini možeš se krenuti sa 700 dolara, da. Ali moraš da mi kažeš da si spreman na te stvari 100%, da ne bih ja, brate, morao, razumeš, da trošim svoje vreme bez veze. Vidi, brate, za 700 dolara mogu nabaviti account od 100.000 dolara koji nije pravi još uvek, to je prop firma, ne znam da si čuo za to. Uglavnom, nabavim demo account od 100.000, imamo challenge da ispunimo, znači napravimo 8% bez da izgubimo 12%. I kad izgubimo 12%, mi smo izgubili account, ali nećemo. Fore napravimo 8%, što je lagano. Napravimo 8%, onda imamo foru da u 2 meseca napravimo 5%, što napravimo za opet nedelju dana, a 12% je isto drawdown limit. I uglavnom to je verifikacija. I kad prođemo ta dva, mi, brate moji, imamo 100.000 dolara account s kojim možemo da tradeamo i da delimo profit. Tako da to je to. Naravno, ti možeš sam da kupiš to, ali ako kupiš sam, a ne od prop firme koja je meni poznata i s kojom ja radim, s kojom sam ja partner, onda će to da te košta još 1.000 dolara prelazak od mene i mog tima, tako da ono, ako imaš samo 700 dolara, razumeš, trebao bi da odeš sa ovom firmom koja je 100% legit, s kojom ja radim već dugo i nisam imao nikad nikakvih problema s isplatom i ostalo. Radim s velikim kapitalom od njih, tako da 700 dolara možemo da imamo taj account i ja ti, zašto smo partneri, ja njima pomažem i naravno nije to nikakva laž, ja imam komisiju od toga, ali sve jedno bolje da ti platiš 700 dolara i imaš account, nego da platiš, brate, kako se zove, 700 dolara na drugoj prop firmi i da ti ja uzem još 1.000 dolara za prelazak, tako da ti izađe 1.700, a ne 700. Naravno, ja garantujem za njih i za sebe, ako bi se išta loše desilo, ja bih preuzeo odgovornost i kupio novi akaunt od svojih para, tako da ti nemaš nikove brige. Na internetu, prop firmi, to je to, ono, ako krenemo 11. realno, tek prvi profit će da krene u decembru, jer imamo te challenge i to da ispunimo, ali zato, brate, strpiš se mesec, dva i onda zaradiš, lupam 10, 15, 20 hiljada dolara, a ne ovako, brate, sa 70 dolara, šta mogu ti napravim, 300, jebeš to. Ne mogu da napravim od 700, 1400, veruj mi, brate, ako ne možeš da se strpiš mesec i po dana da zaradiš 10, 15 hiljada dolara ili barem ili 5 ili nešto, onda, brate, jebi ga. Šta radiš, brate? Ne znam. Ti odluči, brate, da li ti je bolje da sačekaš malo duže i zaradiš pare koje će ti izmeniti život ili, brate, da mi daš 700 da ti napravim 300, razumeš? Ja ti pričam šta je realno. Pa, brate, vidi ovako. Ako hoćeš da krenemo u 11. mesecu, onda, brate, pre prve nedelje 11. moramo da setapujemo sve, znači da namestimo, jer kako se zove, ne mogu ja lupam, ako krene ponedeljak je jedan trade da ga propustim, razumeš, svaki trade je bitan. Tako da trebamo tipa tamo 30. oktobra, 31. oktobra da setapujemo to, tako da se čujemo tad i sve ćemo setapujemo. Aha, nisam te onda razumeo, izvini, jebi ga. Ej, ba to, da, možemo da krenemo, uplatiš danas i nabavimo akaunt u toku vikenda i ponedeljak start. Pošto ja završio sa ovom trading nedeljom, bila je veoma, veoma uspešna, kao što si mogu da vidiš. Brate, kucaj Binance, znači Binance. Idi na ERC20 i onda ću ja ti pošaljem ERC20 adresu. I onda, brate, uplati onda na moju RC20 adresu direktno. Slušaj, ideš na Vidrov. Znači, nađi Vidrov i onda mi slikaj šta ti izađe. Znači, nađi...